pripremi ovog razgovora vi ste mi rekli da imate agenciju sa kojom sarađujete, koja radi procenu rizika i tako dalje. Pretpostavljam, s obzirom da ste počeli, a da ste malo znali toga, ja sam dobio informaciju da ste vi, što se organizacije bezbednosti na radu tiče, jedna uspešna firma, pa eto, pored ostalog, došao sam da ljudi čuju kakav je primer. Dobar primer. Pa sad, hvala Bogu ako je tako, mislim, agencija je isto tu, to su ljudi koji su stručni u svom poslovanju, da bi ja sebi olakšao moj posao i da na neki način bude to profesionalnije. Ja sam angažovao agenciju koja to nama radi i završava ateste za sve mašine, obučava radnike, provjerava ih, radimo letarsko uverenje. Idu radnici na obuke, je li tako? Da, oni dolaze, obučavaju ih i oni vode računa o informisanošću radnika i ukazuju nam i oni isto kao i kad imamo inspekciju rada na neke delove gde mi nismo primetili ili nismo obratili pažnju da to saniramo kao neka ograda negde, kao neki kabal negde koji je rizičan ili nešto drugo. Jer tu ima pretnje mnogo, tu rizika ima mnogo, da ih ne nabrajam. Struja, visina i tako dalje. Znači sve, od jednog eksera do, ne znam, da ti padne nešto na glavu. Ne do Bog, nekih većih povreda, nečega do sada. Nikad, mislim, bilo je par uboda ekserom, nešto sitno, da kažem, u kompletno naše poslovanje. Nikad, ali opet kajem hvala Bogu zbog. Nikad to nije bilo, a sigurno i kad je sve besprekorno može da se desi. Ja znam neke priče gde su ljudi izgubili glavu zbog sitnice i poginu. I da kažem, mi se trudimo da odradimo i da predvidimo i da upozorimo što više može. Kada sam dolazio, vi ste me dočekali sa ovim šlemom na glavi. Svako od vaših radnika ima šlem. Ja bih rekao da... Imamo trenutno je nadzor ovde, pa naš... On je bez šlema. Dobro, ali želim da kažem da su svesni da jeste vrućina pod šlemom, ali da su svesni rizika i svesni toga da znaju kako treba se ponašati. Jer obučen radnik, dobro obučen radnik je veliki deo, da tako kažem, skinute brige sa vas, jer vi odgovarate za njih. Savestan radnik. I ne može to drugačije da funkcioniše, da ne pričamo o alkoholu i o takvim stvarima. Sad, ja, na primjer, pošto je ovo kao intervju, pa nije na kraju radnog vremena, čak i ja njih častim da kupim nešto. Ali kad napuštaju građevinu. Kad završavamo posao, ovako, alkohol je ogroman i osnovni problem u svim oblastima vezano za bezbednost radnika. Tu radnici najviše gube pažnju i... Nemojte da mi kažete da ima i tog. Kod nas to nema. Ne, mislim uopšte u vašoj branši. Pa ima to svuda, mislim, u svim oblastima. Nažalost. Pa da, to je sastavni deo života. Dobro, Milane, mlad ste čovek, uspešno napredujete. Ovo je, ne znam koja poredu vaša zgrada, ja vam želim da vodite računa o ovom zakonu. Dobio sam vas kao pozitivan primjer i sa vama počinjem projekat. Ja vam želim da nastavite ovako i da daleko bilo, da nikada nema bilo čega što može da vas uznemiri, a da uspešno radite. Pa, hvala vam. U svakom slučaju, mi ćemo sigurno da nastavimo i da učimo i da se trudimo. Pa sad, i firma će da traje dok se trudimo. Dakle, prestanemo se trudimo. Da. Složili smo se da bez zakona o bezbednosti na radu nema mirnog i kvalitetnog i savjesnog posla. Pa bez svih zakona, ali sad... Ja ovdje govorimo o životu i odgovornosti. Da. Oni drugi zakoni su poštovanje propisa, a ovo ovde je život u rukama i život je ugrožen. Osnovni zakon za svakog čovjeka koji radi. I svako treba da bude zaštićen, kako i poslodavac, tako i radnik. I da toga nije, ne bi mogli da radimo. Još mnogo godina vam želim da ovako uspešno radite. Samo napred. Hvala.